Dakle, ovo je jedna od kolona studenta koji su se iz studentskih domova večeras zaputili od svojih studentskih domova, gde su prvobitno izašli kako bi videli šta i kako, jer jedna takva izjava neodgovorna prosto morala je dovesti do reakcije ljudi kojima je zaprećeno instant izbacivanjem iz svojih domova. Još jedna kolona studenata upravo sada prešla je Brankov most. Što se tiče naših osnovnih zahteva po domove celokupnog okupljanja, dakle prvi jeste da studenti moraju ostati u domovima ne samo za vreme ispitnog roka, nego i u međuvremenu. Drugi zahtev jeste da mora postojati jedan dodatni rok za studente koji su već sad zaraženi i su izgubili tu mogućnost. Treći zahtev jeste besplatno lečenje i testiranje svih studenta eventualno od zaraze. Četvrti zahtev jeste da trenutna univerzitetski parlament da ostavke iz razloga što su iskazali ozbiljnu neodgovornost ne samo juče, danas, nego svih prethodnih godina. I ako se ovi zahtevi ne budu usvojeni koje budemo tražili, ide posljednji zahtev koji odstupa od svega ovoga, dakle tražimo da se sljedeću školsku godinu ne pravi podjela između budžeta i samofinansiranja iz razloga što je to koren svih problema bolonjske reforme i osnovna briga za sve. To bi kasnije rešilo sve ostalo i ne bi bilo toliko problematike i toliko nezadovoljstva među studentima. Tako da taj posljednji zahtev, mi razumemo koliko je kompleksan, zbog celokupne organizacije, sistema je to ustavno uređeno. Međutim, ne budu li se osvojili ove zahtevi koje tražimo, mi ćemo biti prinuđeni da krenemo na taj, pa dok ga ne izborimo, koliko god bi bilo potrebno. Jeste li danas uz vaše studente? Pa evo me ovde, jesam. Dakle, podržavam zahteve koji su dati, ali istovremeno izražavam tugu što studenti nisu izašli još ranije, jer umire se po Srbiji, u Novom Pazaru, u Tutinu, su čitave porodice pogođene i u tom smislu očekivao bih da studenti koji treba da budu najsvesni deo našeg stanovništva jasno ukažu na sav jad, bedu i čemer u kojem se nalazi društvo Srbije. A ovako, ako se ostane samo na studentskim zahtevima, usko studentskim, to je naravno potrebno, ali nije dovoljno. Ovo razgovora koje dnevno vodimo sa ministarstvom, bilo je dogovoreno da se i da se isprati julski ispitni rok u tom smislu da su otvoreni studentski domovi. To je bio naš dogovor. Ja očekujem i nadam se na osnovu onoga što je jutros izjavio gospodin ministar da će se julski ispitni rok realizovati do kraja uz naravno puno poštovanje svih mera zaštite, a takođe u skladu sa tim da će studentski domovi biti dostupni dok su studenti na ispitima. Ovo je studentski skup, vi ćete izraziti vaše zahteve. Mi smo tu da vas podržimo. Mi smo tu da vas podržimo i zato sam i došla. Mislim da ovo nije moment da ulazim u semantiku, da li ćemo da molimo, tražimo ili zahtevamo. Poenta je da su ove stvari opravdane da bi se uspešno priveo kraju julski rok. Što se tiče dopunskih rokova, vi znate da na svakoj sednici senata se razgovara o tome da se u ovoj školskoj godini koja je imala vrlo neobičan tok, da ćemo učiniti sve da se obezbedi dovoljan broj puta da se izlazi na proveru znanja. Dekani to znaju i vrlo su fleksibilni. Ali imajte u vidu da je svaki dogovor oko ispitnih rokova u krajnjoj liniji odluka fakulteta. Tako da morate delovati i na vašim fakultetima. Verujem da će dekani izaći u susret. Moje nadležnosti, ja ću učiniti sve što je moje moći da ovu školsku godinu privedemo normalno kraju. Hvala vam.